Damir, čestitke za zmago, z 2-1 je padel Bravo, tokrat znova veliko priložnosti, ampak Celje je zadelo prvo. Je bilo zaradi tega vseeno malo več nasmeška na vašem obrazu? Seveda, da, 3 km priložnosti i neće žoga nutra, neće. Ali ja sam vesel sam baš zbog toga jer stvaramo te priložnosti, konstantno smo u protivničkoj polovici, napadamo, tražimo zmagu od prve do zadnje minute. Danas komotna utakmica, 2-0, još puno toga, štanga, stativa, ne znam kaj smo sve izgađali, golmana, ali nema veze, bitno je stvarati prilike i onda na broj prilika dođu i golovi, dođu iz zmage, tako da čestitke, velike čestitke momčadi, bez obzira na zadnjih 15-20 minuta kad smo teško živeli, ali smo preživeli. Je to ena izmed tistih tekem, ki lahko rečemo, da takšne pač moraš dobiti, če želiš biti prvak? Apsolutno. To je prava tekma za prvaka, takve kad imaš sve u ruci i onda kad postaneš svjestan da to možeš izgubiti, kad opet napraviš i taj zadnji napor da zadržiš, da izdržiš, to je jako bitno i to je velika stvar. Štejeju se pike, a danas su na našem kontu 3 i to je bilo sve što smo od ove utakmice tražili. Omenili ste 3 točke, z današnjimi 3 je Celje že preseglo skupni seštevek točk iz lanske sezone, ampak delo še ni končano. Ni blizu. Šta bi Rozi rekao, ni še konec. Puno još do kraja, već za 2,5 dana 3 nova, teška tekma koju se opet postavljamo autoritativno, onako kako to prvak mora, išćemo novu zmagu, agresivno, čvrsto i već je ona u glavi i jednostavno ovu ostavljamo za sobom i gazimo dalje.